posle možda malo neizvesnosti i možda čekanja i više nego što je trebalo, evo prilike da predstavimo novog trenera fudbalskog kluba Radnički. Ovde je i kompletan stručni štab i najiskusniji fudbaleri, kapitan Marko Mančić, Miloš Nikolić je ovde. Novi trener fudbalskog kluba Radnički je Dražen Dukić. On će vam se predstaviti, on će malo više o sebi reći i naravno bi odgovoriti na vaše pitanja. U pomoćni trener će biti Rade Manić, on je ovdje prisutan, i naravno Stavel i Jončić ostaju u stručnom štabu. Kao što vidite, deo stručnog štaba je zadržan, ljudi će raditi svoj posao kao i do sada. Imamo novog trenera, ambicije Radničkog su, naravno, uvek sportski gledano ići na pobedu, naravno, koliko nam protivnik dozvoli, to ćemo videti. Želimo da napravimo jedan dobar tim. Siguran sam da će taj tim biti, bar za nijansu, jači i bolji nego onaj što je bio prošle godine i da ćemo napraviti ovako jedan sportski gledano dobar rezultat. Pored toga, kažem, to je jedan od kriterijima i merila uspeha u klubu, ali želimo i da forciramo mlade igrače, pre svega iz Pirota i okoline. Znači, danas u 17.30 je prva prozivka, 24 futbolera bi trebalo da se javi na ovoj prozivci. Prevashodno su tu mladi futboleri i prevashodno su to deca iz Pirota. Želja nam je znači da prostor ekipe bude ovde domaći iz više razloga. Naravno, imamo olovinsku školu, pa je normalno ta deca nastave da su u timu. Manji su troškovi kada su u pitanju smešta, iskrena i sve ostalo. Ja se nadam da kroz jedan ozbiljan rad u svim selekcijama, a posebno u prvom timu, postignemo ono što želimo. Kod omladinaca je to svakako opstanak u toj nekoj kvalitetnoj ligi. Vidjet ćemo kako će rezultat biti kada je prvi tim u pitanju. Kažem, ne možemo da napravimo neku ozbiljnu procenu, jer ne znamo ni protivnike, još uvijek nismo kompletirali igrački kadar, ali svakako naša želja je minimum gornji deo tabele, a vidjet ćemo šta će sve to da ispravimo. Vi ste rekli da se oslanjate na pirotske fudbalere, ima tu zaista jako dobrih fudbalera, ali bilo bi dobro da neko ipak pojačanje da je sa strane. Da li se o tome razmišlja ili to čuvate još uvek kao neku malu tajnu? Mnogo pisa. Naravno da se razmišlja. Nama se otišla dva prvotimca i najmanje što treba da uradimo je da nadoknadimo njihov odlazak. O tome će svakako odlučivati stručni štab, a ne ja kao predsednik. Naravno, moramo da vidimo kakve su naše finansijske mogućnosti za dolaženje igrača, ali kažem, želja nam je da to pre svega budu igrači iz Pirota, pa čak kad govorimo i o pozicijama, gledamo pre svega da vratimo one fudbalere koji su ponikli u fudbalskom klubu Radnički i mislim da tu imamo neka interesantna imena. Znači, želja nam je pre svega ono što imamo u Pirotu i u okolini da bude ovde i da igra, a ako ne budemo napravili tu neke dogovore, onda će vratno biti ta priča malo šira.